Pozdrav legende moje i dobro vam dan želim. Nadam se da ste mi dobri. I evo danas da nastavimo serijal Glupotvorine. Pa prvo ćemo da krenemo naravno jednom mojom pesmicom i jednom rimom, onako baš žešći glupovom. Pa kaže: utepani filozofi i slikari i vi ostali umetnici, da ste imali da jedete stari ovče i sira, imali bi više mira. Ne bi izmišljali neke gluposti da vam brže prođe vreme, nego bi uspešno nosili svoje breme. Po ceo dan ste tupili neka sranja, ma trebali ste na njivu pa da obrađujete svoje imanja. Friedrich Nietzsche i ostali kreteni trebali su definitivno više kobasica da daju ženi. I da nastavimo u duhu ovog klipa sa par onako baš idiotskih vica. Pa za početak kaže: kako se zovu devojke u ciklusu? Cure. Kaže, idu dva balona pustinjom i jedan kaže drugom: pazi kaktus. Na šta će drugi: gde ga vidiš? Trese rapin tepih na terasu i prolazi naš čovjek. Pa ga pita: šta je, Ladine, neće da upali, a? Kaže, kako 4 plavuša da sednu na jednu stolicu? Okreneš je naopako. I zašto plavuša nosi sekiru dok vozi auto? Pa da možda iseče krivinu. Kaže, dobar električar umire od alkohola, a loš od struje. Ulazi lopov u poslastičarnicu i kaže prodavačici: daj pare! A ona mu kaže: za ovde ili za poneti? Jel znate koja je e-mail adresa mađarske sove? hu@hu.hu. I kaže, kada možeš vidjeti leteći tanjir? Kad se pletiš konobara. Pitaju zvezdaši Stojkovića: jeli bre Stojkoviću, brate, pa što si prešao u Partizan, pa kunuo si se u Zvezdu? Stojković im odgovara: ne kaže se kunuo, nego kleo. I to bi bilo to, dragi moji, za serijal Glupotvorine. Vidimo se vrlo brzo u sljedećem klipu. Čuvajte mi se, budite mi živi, zdravi i dobri. I ćao, drugari moji.